Zaplakao zbog porodice, drvo mudrosti pozvala Dejana Dragojevića u Rajski vrt na čašicu razgovora kako bi pitalo sve što ga zanima povodom novonastalih situacija. Ne zna više ni šta mi se dešava, ni šta osjećam. Hoće da mi napokuju da sam ukrao budžet, pobao sa Dalilom. Sav sam polomljen i iskasapljen. Kad vidim da besnim i da lomim, bude mi krivo jer nisam svoj kući da se tako ponašam. Nju branim, a ona svaki trenutak koristi da me upropasti, kada god se pruži prilika. Sam sebi sam čudan, ne mogu da se izdignem iznad situacije, non stop mi se budi ta griža savesti, ne znam šta je to u meni, mislim da nisam normalan. To mi je prost zaključak, rekao je Dejan pri ulazku u Rajski vrt. Šta misliš o Dalilinim reakcijama na tvoje ponašanje, pitalo drvo. Sve mi je čudno od prvog dana do dana danas, nikada nije rekla da se kaje za ono što mi uradila. Njene suze su zbog toga što je sebi uradila, a ja kada plačem, plačem jer sam je izgubio. Pitam se da li je sve bilo vredno, a ona samo govori o tome kako je sama sebe etiketirala. Prišla bi mi i ne bi, hoće da me posveđa sa svima i neće, ima potrebu da me isprovocira, a onda se kao pokaje, ne znam kako to izgleda sa strane. Ono što je rekla sinoć za ljude koji su sve vreme bili uz mene ni u redu i stavljam ju u neprijatnu situaciju. Eto, sinoć sam pukao, statičan sam u svim poljima. Ona kad je bila u najgorim situacijama, meni je uvek bilo drago kada ju je neko prišao. Umjesto da je bude drago što su me neki ljudi izvukli iz onoga svega kada me je uništavala, onih napada, zaslužuju moju odbranu, a ne znam ni kako da se postavim. Sve je čudno, govorio Dragojević. Šta je sa tvojim emocijama prema njoj, pitalo je Drvence. Emotivno sam slab i razoren, nemam gde da pobegnem, uvijek me to sačeka. Nekad imam osjećaj kao da smo i dalje zajedno. Na kraju je rekao samo da se završi sve ovo, a da ne završim na psihijatriji.